Dobar dan. Sledi još jedna priča iz Balkanske ulice, a glavna junakinja je žena koja već decenijama uživa vašu ljubav i intrigira svojom životnom pričom gledaoce i čitaoce intervjua koje daje. Četvoro dece. I trudila se da imaju što lepše detinjstvo i mladost. A kako je njeno bilo, evo jedne vrlo interesantne priče. A iz vaše porodice, ko je prvi došao u Zemun? Pa u Zemun, ako ćemo unazad ići, došla je majka iz Bosne, došla je iz Bijeljine, došla je na operaciju krajnika. Poslali su je kao imala je veliku upalu, pa su je poslali u Zemunsku bolnicu. Aha. Tu je bio neki čuveni doktor koji je operisao. Došla je kod familije. Nekako u isto vreme i moj tata iz Makedonije došao u Zemun opet kod svojih, kod svoje familije. Ona se posle operacije oporavljala i onda su joj predložili pa što ti ne bi ostala ovde, što se ne bi udala za jednog našeg prijatelja, jednog našeg rođaka koji isto tako sam i oni su se tako negde 52. možda i 52. su se uzeli i od tada su oni u Zemunu. Naravno, nisu više živi oboje, ali mi smo se tu rodili, mi smo tu odrasli. Zbog ljubi i kad ljubit nema koga. Zbog tebe je malo, od života ima svoga. Koliko je vas bilo braća i sestara? A pa nas je bilo ukupno, nas u stvari ima ukupno petoro. Iz dva braka, majčina i očeva i tako. Ima nas dosta i to je sreća i mislim da je dobro da ima puno dece. Ne, ne, ja sam druga po redu. A druga po redu, dobro. Ko je bio najrazmaženiji? A kod nas nije bilo razmaženih. Drugo je vreme bilo, mislim da su roditelji bili strožiji. Ja bih tako rekla, ili samo su moji su bili prilično strogi i majka i otac. Šta je to podrazumevalo? Pa podrazumevalo je ono, ja sam Bog savao, ti imaš da me slušaš, u tom smislu. Znači, maltene sam i odrasla već bila, ali mislim da majici nisam nikada rekla neću. Možda sam mogla da kažem nešto ne mogu sad, pa sam nešto zauzeta, ali prosto onako bila je neka strogoća. Dok se oni nisu razveli, sam imala 14 godina kad su se moji razveli, onda je malo onako bilo lakše, drugačije, opuštenije. Ono. Mama i tata, čime su se bavili? Majka je bila domaćica, otac je bio radnik, s tim što je majka izuzetno lepo pevala. Znači, aha, majka je pevala od ujutru do uveče. Znači, kako se kao probudi, mislim da je lepše pevala. Stvarno? Stvarno mislim da je lepše pevala i svi su je znali po tome da kako lepo peva. Pevala je kad je radila, kad je spremala, kad je kuvala ručak, kad nas je čak i grdila. Peva, pa napravi pauzu da nam nešto kaže, da nešto možda opsuje ili da kaže da će nas stići, pa opet nastavi da peva tamo gde je stala. Prosto je to bilo verovatno urođeno. Tako da sigurno taj dar, ta možda boja glasa, ona je čak imala i neku svetliju boju glasa, to sam od nje nasledila. Opet otac koji je iz Makedonije, ono osjećaj za ritam, osjećaj za igru. I tako našlo se u stvari. Ja često imam običaj da kažem, bila je kod nas ranije izreka dok je bila ta naša Jugoslavija, kažu kroz Bosnu ne pevaj, kroz Srbiju ne igraj, a kroz Makedoniju i ne pevaj i ne igraj. Aha! Tako da... A sećate kada ste vas prvi put pustili roditelji da odete s druge strane mosta, u grad, u Beograd? Pa to je teška borba bila.
To je teška borba bila. Svi su se tako bojali. Čak me majka nije puštala ni na ekskurziju. Inače, nisam nikad ni sanjala, niti maštala da pevam. Kad sam bila peti razred osnovne škole, to sam već rekla, to ćete naći i u knjizi. Išla sam na audiciju za hor. I nisam primljena tada na audiciji. Zašto? Bila sam jako stidljiva, izuzetno stidljiva. I verovatno kad je profesorka odsvirala tih par tonova, ja sam to onako sa pola glasa, tako da nisam, i bila sam baš onako tužna, ali samo da shvatila da znači, pa ja nisam talentovana, znači ja ne znam. Kak eto se zvuči nas, kak mi je vječera, ti hoda ti mje snilas, a sreći. Kad smo pošli tako ono na razna putovanja, ekskurzije, onda su svi pevali, pa sam i ja pevala. Onda su odjednom moji drugovi i drugarice počeli da traže da ja pevam. Aha. I ja sam u stvari videla da se to mnogima dopada. Naravno, opet nisam ni tada sanjala da ću početi da pevam. Potpuni splet okolnosti i slučajnosti se desio. Ja sam završila ugostiteljsku turističku školu, bila sam i na praksi. Zatim sam bila... Gdje ste bile na praksi? Bila sam u hotelu Palas, bila sam na golfu i tako dalje. Onda je u jednom od tih restorana svirao, on je još živ, ima 84-85 godina, Jasim Alagić sa svojom suprugom. Pevao je sa njima jedan pevač i ono, ja sam prilično ovako komunikativna i društvena i tako, volim ljude. I on kaže, odakle si ti mala? Ja kažem da mi je majka iz Bosne, otac iz Makedonije. On kaže, a ti sigurno dobro pevaš. Ja kažem, pa pevam bolje od tog vašeg pevača. I on je kao bio oduševljen kako ja pevam, da bi posle jedno dva meseca došao kod mene kući, pronašao adresu, on i njegova supruga, i pitali mog tatu da li bi ja, a ja sam imala tada 18,5 godina, da li bi ja htjela da pevam. I? Naravno, tata, tata samo što se nije onesvestio i rekao, tamam, posla, maltene. Izađite mi iz kuće, hoćete dete da me uništite. A u meni, a oni ostave telefon. U meni onako nešto vrti u mozgu. Šta da radim? Da li da radim? Da li da... I ja se njima javim. I naravno krenim sa njima. Kako samo mladost može da bude avanturistička. Krenem. Gde ste krenuli? Krenuli smo u mesto Ključ. U Bosni. Naravno da smo tu samo bili mjesec dana i da su ovi rekli, ju, gdje ste doveli početnicu. I ovaj drugi mjesec odemo u Podgoricu. Otvorio se hotel Podgorica tada. Tu sam bila dva mjeseca. Ja vidim da to meni fino ide. Dođemo u Beograd. Nije tata došao po vas? Ne. Tata se tad ponovo oženio. Moji su se razveli već, majka se udala, otac se razveo, otac se oženio ponovo. Tako da je ono, imala sam neku tu slobodu da me znači više nisu tražili. I naravno, vratim se ja u Beograd, vratim se u Zemun i sretnem moju drugaricu Aidu, koja tog momenta
ide da upiše muzičku školu, solo pevanje. A već je pre toga išla u muzičku školu. Ja kaže, pa mogu ja s tobom? Kaže, pa ajde, kaže mi sjajnu profesorku. Kaže, ajde, nek te čuje. Odem u Kosta Manojlović kod profesorke Milice Popović. I ona kaže, pevaj nešto. I ja počnem da pevam Šta će mi život bez tebe, dragi, od Silvana Ermajnulić. U sred muzičke škole. U sred muzičke škole. A ja sam je pitala šta da pevam, pa ona kaže, bilo šta, samo on, može se na svakoj pesmi čuti da li je neko naravno, muzikalan ili ne. I ona kaže, dobro, dobro, ako hoćeš da se upišeš, evo, nema problema. I ja se upišem. Sam u Beograđanki, u Romanitaru sam godinu dana pevala koji je bio čuven sa pokojnim Stanišom Stošićem. Romanitar je sad gde je McDonald's. Aha. Tu je bio najekskluzivniji beogradski restoran. A šta je to tad podrazumevalo najekskluzivnije? To je podrazumevalo da su tu pevali poznati pevači. Staniša Stošić je tad bio zvezda broj 1, a pevao je u Romanitaru. Ja sam pevala sa njim kao dobra pevačica koja nije imala ime, ali je imala rating već jedan kao... E ko je tu dolazio? Mladi, stari? Ne, dolazi ozbiljan svet. Tu je bila jako dobra hrana, tu je bio restoran koji je imao neki svoj... Naprimjer, krene se od 9. Znalo se da 45 minuta traje muzika, 15 minuta pauze. Tu je, na primjer, u taj restoran su dolazili poznati ljudi. Dolazio je Tozovac tada, dolazili su poznati advokati beogradski, dolazili su poznati glumci. To je prosto bilo, verovatno ste čuli od mnogih vaših sagovornika da je Romanitar bio neko posebno mesto. Sa Tozovcem sam snimila prvu ploču, kad me čuo prvi put, neke 76. 7. godine. On mi je poklonio, pa evo, poklonio mi je ploču, žao mi je da je nemam ovde, Ofijano Jano tada je snimio i na ploči je napisao Budućoj zvezdi broj 1. Stvarno. Stvarno. I ja sam naravno tad pomislila, kako je mogao ovo da mi napiše, šali se verovatno i tako dalje. Međutim, on mi je kasnije rekao da sam ja jedan od tri najmuzikalnija pevača koje on upoznao u životu, da je jedan od njih Cune, drugo Silvana Ermajnulić i da sam ja treća. Naravno, posle smo se isprijateljili, napravio mi je prvu ploču, bio mi je posle i kum na mom venčanju. Stvarno, to nisam znala. Jeste, on mi je venčan. Kakav je bio kao kum? Kisi orkestar? Jeste, šov je bio. Orkestar je, naravno, to su bili naši prijatelji iz Zlatne strune. Aha. Bilo je puno kolega i tako, to je bilo daleke 79. godine. Ali, posrećilo mi se, ipak sam četvoro dece rodila u braku, tako da je to... Znači, kako se jedno za drugim? Pa za pet godina. Za pet godina četvora dece. Uh-huh. A tad karijera stop? Ne. Znači, izašao je, ima taj članak u TV reviji. Na redu je peta ploča, da li je peto dete na redu? Stvarno? Stvarno. Ja sam ona zadovoljna majka koja
prosto nikad ne bi imala razloga da kaže ja sam zbog vas se odrekla toga i toga. Ja se ničeg nisam odrekla zbog njih. Ja o prošlom teper ne mičtaju i mnje prošlava boljše nje žal. To je ka mnoga i mnoga na poli. Peca ciomna višnjoma mislim da sam prvu naslovnu stranu imala 80. godine. Aha. Kak je ljublju glubinu tvoj laskavi glas. Kak je hoću k njim prižaca si čas gubani. Trebao sam 4 festivalske pobjede da zaslužite prvu naslovnu stranu. Pa da, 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 sigurno to je već nije mogla naslovna strana baš da se dobije. Nije baš kao danas? Ne, ne. Ne, ne. Nije. Prosto, dok sam pevala i kažu svi što nešto ne snim, morao si, prosto je bilo logično da pevaš 5-6 godina, pa tek onda nešto da snimiš. Znači da imaš veliki repertoar, da već imaš iza sebe nešto, pa onda snimaš ploču. Danas je suprotno, danas prvo snime ploču, pa onda uče repertoar. Jeste zaplakali nekada koncert? Na nastupu? Kako da ne? Jes. Kako da ne? Zato što ja, kad sam počinjala da pevam, onda su govorili lepo peva, ali je hladna. Kao, ne može taj glas da ih... Međutim, ja, na mom licu se ništa ne vidi, na mom stavu se ništa ne vidi. Ja jednostavno sve što osjećam, ja osjećam iznutra i samo svojim glasom to. Ja ne pokazujem na licu kako mi je teško, kao što neki to znaju da rade, ne bili publiku privukli. Bilo je momenata, na primjer, 96. godine kad sam pevala na mesamu. Pevala sam pesmu Bol bolujem. To je bilo takmičenje, posljednje takmičenje, posljednji mesam. Tad sam ono, pesma je osvojila sve prve nagrade i publike i žirija i tako dalje i tako dalje. Ja sam pevala, izašla sam na binu. Meni su se noge tresle, potpuno. Znači ono već dugo sam pevala, da. Međutim, pesma je bila jako potresna, pesma je bila maltene moja autobiografija. Majka teško bolesna, već posle par meseci je naravno i umrla, majka teško bolesna. A ja se razvela. A tekst govori, obraća se majici i u stvari govori kako je eto, teško da plače, ali bol bolujem, suza nema u oku i tako dalje. Patila sam majko dugo, nisam više mogla kriti. Tako, u tom smislu, tako da ja premestim se s jedne noge na drugu nogu, pevam teško, ovdje mi srce. I mislim, sve se to vidi. Naravno, suze u očima i tako dalje. Naravno, pobedim. Šta je interesantno? Zašto sam ovo na početku rekla? Rekli su kao peva, hladno peva. Ja sam gledala posle 2-3 dana taj snimak i ja gledam sebe i ne mogu da verujem da sam to ja. Znači, na mom licu se ništa ne vidi, na mojim pokretima se ništa ne vidi, a ja znam koju sam dramu ja preživljavala na toj sceni. Kto iz njih želanje je ruku s žatkamu, srcem rastrjevoženim, tak i nehaj mu. Mama i tata, kad su vas prvi put gledali? A oni su bili ponosni posle, da. Posle.
Mama je u principu i bila za to. Ona je znači dobro pevala, znala je da peva, pa onako nešto je se to svidelo. Ona, na primjer, kad sam ja rekla da idem da pevam i da pevam sa Cunetom, pa ona nije mogla da veruje. Pevaš sa Cunetom? Ja kažem da. Jer ona je, na primjer, obožavala, uopšte volela je sve narodne pevače, samo je to slušala. Nije mogla da veruje. Pa onda kad je shvatila da sa Tozovcem peva, pa da mi je on kum, pa tako prosto je to za nju bilo. Pa to je u stvari lepo. Otac se posle ponosio, mislim. A deca, kad je svo četvero selo na koncert da vas puno sluša? Puno su puta bili. Mm-hmm. Puno su puta bili. Jel smete da ih pogledate kad pevate? Pa ne. Ne smem, ne, ni njih, niti bilo koga gledam. Uh-huh. Baš trudim se da, iako svi misle naravno da, da ja gledam, ali prosto ne smem da, moram biti skoncentrisana. Maltene da ih nikad nisam ono videla u sali. Desi se, ali odmah to. Bili su naravno i prošle godine kad sam imala u Sava centru, bili su svo četvoro, ali su sada naravno svi sedeli na različitim mestima. Ne znam, Jelena sa svojom drugaricom, Ljubica sa svojom ili tako. Ali se dešavalo, pretprošle godine su bili svi onako sedeli u prvom redu, njih četvoro. Kada ste u kafani, vi privatno, volite da zapevate ovdje. Kako da ne, uvek pevam. Da, znam. Znači, zašto ja ne bi uživala u kafani kao i drugi svet, jel tako? A ste nekad naručili vi? Kako da ne? Orkestru, vama neko drugi da peva? Kako da ne? Šta? Šta volite? Pa ja, ja ću da vam kažem, ja obožavam da čujem i to uvek u kafani naručim. Ja naručim da mi to pevaju, onda ja preuzem i ja pevam. Aha. To pesmu pokojnog Zoran Gajić, inače komponovao Rade Vučković, Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio. Je li dobro? Odlična pesma, odlična, odlična. Imam ja par tih pesama koje naručujem. I kad čujete Nisam te se nagledao, šta naručite za piće? Pa, belo vino. Belo vino, da. Dobro. Crno vino izbegavam zato što crno vino mi steže glasne žice. I onda ne mogu da pevam. Znači, ako hoću da pevam, ne mogu ako popijem čašu crnog vina, a posle belog mogu. Belo vino i jabuka to prija grlu, a crno vino i orasi to je potpuno mi zatvori glasne žice. Da znate, kad hoćete da pevate, nemojte orahe i crno vino. Neću. Da. Neću. Ni palačinke sa orasima. Liječi li je svi ljekari i vračare i travari, ali Anka će s nebe. Sa Ivanova korita svi misle da je narodna pesma, izvorna. Svi misle, to je komponovao Zahar. Aha. Komponovao je, ja sam je snimila, čini mi se, 2001. godine. Snimila sam, nisam ja sama osjetila da će to biti veliki hit. Zahar mi je to ponudio, ja sam uzela 4 pesme, a tu pesmu sam rekla, on mi je rekao da je to spremio bio za Gocu, da Goca nije snimila. Pa kaže, evo, ako ti hoćeš, ti voliš te crnogorske pesme, ti to snimaš, evo ti. Ja kažem, pa znaš šta, ovo je već pesma, na tu temu ima puno pesama, kao Bolna leži Anđelija mlada, pa Bolovala mlada Vinka, pa slična je tema kod mnogih pesma. I on kaže, pa ne znam, ti razmisli, odluči, ako hoćeš, mislim da bi bilo dobro. I sad sam ja ponela te radne snimke, ponela sam kući, onda sam preslušavala sa jednim mojim prijateljem koji je Crnogorac, sa Cetinja, Miško. I on to sluša, on naravno ne zna da peva i nije muzikalan, nešto, ali očigledno da osjeća. I on kaže,
A lepa ti ova pesma. I kad sam počela da snimam, on kaže, a kad snimaš ploču? Ja kažem, pa evo, sutra preko sutra, jel snimaš ono Ivanova korita? Ja kažem, ne. Onda bolje ništa da ne snimaš. Ne pomaže voda, majko, sa korita Ivanova, ni ljekari, ni kralari. Ne pomaže voda, majko, sa korita Ivanova, lijek su mi stara moja, medna usta Jovanova. I sledi onaj standardni deo emisije, u kojem svoje junake pitam da li postoji nešto što im fali u životu i koji su to trenuci velike sreće i velike tuge koji su ostavili najveći trag. Meni? Da. Šta mi fali? Da. Pa, ima puno stvari i ja mislim da ovaj čovjek mora stvarno uvek nešto da želi. Kad prestanu želje, ili prestane i život. Evo reći vam šta mi fali. Stvarno mi to fali. Dobro ste me podsjetili. Meni fali jedna mirna oaza. Meni fali jedan plac pored Beograda sa jednom malom kućicom punom cveća. Odnosno, u dvorištu da bude cveća. Prosto mi je želja da živim van grada. Zbog ljubim i kad ljubit nema koga. Ste bili zaljubljive prirode u životu? Jesam. Kad se zaljubite, patite temperatura i to, blokirani? Pa znači, kad se zaljubim, onda ja ne funkcionišem dobro. Nije vam do pevanja. Jeste, ali samo tužnih pesama. Dakle, kad bi u tom, suviše sam emotivna i naravno ne bih pevala tako kako pevam da nisam emotivna. I kad se to desi, onda je stvarno, prosto sva energija je usmerena na to. Možda sam i dosadna. Ko zna šta radi? Pa se to redko dešava u životu. Pa dešava se i svi želimo da se to desi. I stvarno je to, onako ljubav je jedan, ali za mene bar, jedan pravi pokretač životni. I ja ne mogu da verujem. A ako ima takvih ljudi, onda je to strašno. Da se zaljubi, da zavoli jednom u 20 godina, 30 i da se to više nikad ne ponovi. Jer moramo priznati, ljubav nije trajna. Mislim, ta ljubav, ta zaljubljenost. Može trajati nečiji odnos 30 i 40 godina. Ali da si zaljubljen baš u nekoga, toliko to je nemoguće. Taj ko kaže, taj izmišlja. Može samo da, ne znam, laže sebe i druge. Nekako se trudim da te teške trenutke, da ih ne preživljavam ponovo, znači da se ne vraćam stalno na njih. I kad mi je nešto to teško, ja retko pričam o tužnim trenucima. Jer sam shvatila da kad se vraćaš na to, da ponovo preživljavaš i ponovo si u stresu. Znači, to je bilo i završeno. Idemo dalje. Naravno, ima puno srećnih trenutaka sam imala u životu. Stvarno puno. A ako se uzmu rođenja, dece, pa nadalje. Pa jednostavno, nagrade na festivalima, putovanja. Prosto mislim ono da me nekako Bog pogledao. Da jednostavno sam, možda sam imala i sreće. Mislite da ste imali sreću u životu? Pa ja mislim. Mislim, jer svi ljudi žele da im je lepo, jel tako? Svako želi da mu je lepo, ali prosto nekom ne ide. A meni su se neke tako stvari dešavale spletom okolnosti, slučajnošću ili time što ja pozitivno mislim ili zato što ja to, ja stvarno želim da mi bude lepo u životu. Ja radim na tome da mi bude lepo. Duh staji duh staji visoki.
znate koja mi je želja? Koja? Da pevam tačno toliko koliko i živim. Lepa želja. Znači, nećete praviti oproštene koncerte, to nikada? Ne. Zašto? Zašto? Normalno. Znači, neću da vam produžavam emisiju. Ne, recite. Ali ovo je interesantno. Pevala sam pre dve nedelje sa kolegom Bekim Bekićem u Subotici na jednoj svadbi. Naravno, pevam i na svadbama. Ali pevala sam na svadbi prijatelju koji ženi sina. Znači, sin se ženi. Ali ja sam i njemu pevala na svadbi. Stvarno? I sada sinu. Ajoj. I to je meni bilo potpuno interesantno i lepo i slatko i simpatično. Evo, stalno mi zaziva osmih. I ja sam izašla i zahvalila se što su me pozvali ponovo. Znači, pevala sam tati i mami, pa sad pevam sinu. I ovako sam rekla, rekao, ja vas molim, kad budete ženili unuka, da me pozovete. Bila je ovo još jedna priča iz Balkanske ulice. Ja bih naravno volela da se vidimo i naredne nedelje, 13 časova, 25 minuta, prvi program RTS-a. Do tada, prijatan dan.